Marija Marko, dobar dan vama, pozdrav svim gledalcima Radio Televizije Vranje. Mi se trenutno nalazimo u Domu zdravlja, tačnije na jednom od vakcinalnih punktova. I kao što možete da vidite iza nas, upravo se vakcinišu građani. Koja vakcina je u pitanju, kako se odvija proces imunizacije, kakva je situacija u COVID bolnicama i COVID ambulanti ATD, saznaćemo od naše sagovornice, direktorka Doma zdravstvenog centra u Vranju, doktorka Ljiljana Antić je sa nama. Dobro jutro, dobrodošli, doktorka. Dobro jutro, pozdrav svim vašim gledalcima i vašim kolegama u studiju. Evo, doktorka, recite nam, mi se danas nalazimo na jednom od vakcinalnih punktova ovde u Domu zdravlja. Šta se ovde dešava, koja vakcina je danas? Danas na ovom vakcinalnom punktu mi dajemo rusku vakcinu, Sputnik V, a to je zbog toga što je ova vakcina bila već, znači mi smo je skladištili u ovom prostoru, tako da će se ona završiti sa vakcinacijom ove druge doze u Domu zdravlja. Inače, znate da smo sve naše punktove preselili u našu sportsku halu, tako da će se vakcinacija obavljati u sportskoj hali. Pošto imamo još neku količinu ovih vakcina, do kraja, dok ne istrošimo ovu dozu ruske vakcine za drugu dozu, ta vakcinacija će se obavljati ovde, ali naši pacijenti, odnosno naši sugrađani su uredno obavešteni preko poruke, tako da ne treba uopšte da brinu o ovom mestu vakcinacije. Kada već govorimo o vakcinaciji, jel možemo tu da kažemo neke podatke koliko vakcinisanih građana ima do sada, koliko prva doza, druga? 13.000 naših sugrađana je primilo vakcinu, od toga oko 10.000 je primilo u stvari vakcinisano i drugom dozom. Vakcine, podatak je dobar, međutim mora da bude još mnogo bolji, jer mislim da je odlučujuća i mislimo naravno da je odlučujuća uloga vakcinacije u borbi sa COVID-19. Ne treba na kraju da u stvari da napravimo neku grešku. Država i naš predsednik su obezbedili, znači organizovali COVID sistem, nabavili zaštitnu opremu, nabavili nam respiratore, imamo sve medikamente za lečenje naših pacijenata, a nabavili više vrsta vakcina. Dobro, kažu švedski sto, znači pacijent, odnosno naši sugrađani mogu da biraju vakcine. Nikako ne treba da sada zanemarimo znači ovu ključnu našu vakcinaciju koja treba da bude zaista svetlo na kraju tunela. Pa bi zamolila sve naše sugrađane da se vakcinišu i na taj način da doprinesu da pobedimo COVID-19. Ono što možemo da primetimo je kada se preselio taj vakcinalni punkt u veliku salu, a mnogo je nekako bolje organizovano, mnogo više prostora ima, manje su gužve, više ekipa čini se medicinskih, tako da opšti je utisak da se imunizacija odvija baš onako kako. Mi smo vrlo zadovoljni što smo dobili tu salu, tu smo organizovali 10 punktova, odnosno 10 lekara, sve je besprekorno organizovano, prostor je veliki, tako da se vakcinacija odvija zaista na najbolji mogući način i po planu koji dobijemo iz e-uprave. Juče smo dobili informaciju, vi ste tačnije potvrdili da je otvorena treća COVID bolnica, to znači da se broj hospitalizovanih povećava, što i nije tako dobra vest. Pa, prateći situaciju koja je nepovoljna u celoj našoj zemlji, pa i u Vranju, jer svakodnevno skoro više dana unazad imamo preko 100 zaraženih pacijenata. Morali smo juče, imali smo poziva i pratimo situaciju u našoj COVID bolnici. Bili smo spremni već više dana unazad za otvaranje te treće bolnice. Otvorili smo grudno odelenje, to je odelenje sa 12 postelja. Znate da smo uvek pominjali tu zgradu kao celinu, znači 35 kreveta zajedno sa infektivnim odelenjem. Međutim, štedimo ljudske resurse, nama su potrebni zaposleni zdravstveni radnici za rad na vakcinaciji u našoj COVID bolnici, tako da smo smatrali da je za sada dovoljno otvaranje tog samog grudnog odelenja sa 12 postelja. Juče smo odmah, to smo uradili oko 14 sati i odmah smo prebacili 7 pacijenata, smo prebacili u zgradu grudnog odelenja, tako da danas imamo 167 pacijenata
U slučaju potrebe proširit ćemo naravno kapacitet i to će biti i na infektivnom odelenju. Mogu da kažem da je do sada hospitalizovano oko 3300 pacijenata. To je zaista jedna velika cifra hospitalizovanih pacijenata i nadamo se da će ove mere koje je preduzeo Republički krizni štab zaista uroditi plodom i da će se smanjiti broj kako pacijenata u COVID ambulanti i tako i pacijenata u našoj COVID bolnici. Kada se napravi paralela sa, ajde recimo, decembrom, kakva je situacija sada? Da, pretpostavljam da ima više hospitalizovanih i ili možemo da kažemo da je situacija dramatična, alarmantna? Pa ja nikad ne volim taj izraz da koristim, zato ne bih želela da stvaram paniku kod naših sugrađana. Mi smo zaista od početka spremni i prilagođavamo se svakom broju pacijenata. Zaista moram da pohvalim svoje kolege, medicinske sestre, isto i nemedicinske radnike koje odgovaraju na svaki zadatak u ovom COVID sistemu. Tako da, ono što mogu da kažem da je, ja sam juče obišla COVID i to sam juče obišla COVID-2, znači pacijenti u zgradi stare hirurgije, zaista su svi kreveti bili popunjeni, ali ono što mogu da pohvalim sve zaposlene tamo koji su zaista organizovani na najbolji način, higijena je bila zadovoljavajuća, raspoloženje tih, to su bili mladi specijalisti i ljudi, odnosno lekari na specijalizaciji, medicinske sestre, zaista su svi bili onako što bi se rekli spremni da odgovore svojim zadacima, a to sam čula i od ljudi koji su hospitalizovani i svi su imali reči hvale za te ljude, tako da sam zaista bila jako zadovoljna tom svojom nenajavljenom posetom u COVID-2 i kako bi vam rekla, prilagođavamo se. Ono što se meni činilo, bilo je ljudi i bez, koji nisu bili na kiseoniku i meni se činilo da je veći broj ljudi za otpust. Međutim, imali smo glavnu vizitu koja je pokazala da nije baš tako i bilo je juče samo 600 otpusta, znači posle te moje posete u zgradi stare hirurgije. Hoću da kažem, ipak su to pacijenti bili sa ozbiljnim nalazima na radiografiju srca i pluća i njihove laboratorije nisu dozvoljavale da oni idu svojim kućama. Bilo je mnogo, i ovo hoću da kažem u odnosu, znači sad je bilo i vakcinisanih ljudi, a šta znači? Da se ljudi posle primanja prve ili druge doze opuste, ne vode mnogo računa o preventivnim merama. Zaista ja sam sa svim tim ljudima koji su bili spremni za razgovor i bili u mogućnosti da pričaju zbog svojih tegoba, razgovarala želeći da čujem njihova mišljenja i videla sam da ima tu i vakcinisanih ljudi, ali opet ponavljam, mere preventive i posle vakcinacije, znači treba da se vodi računa, jer je sve to individualno i treba sigurno jedno mesec dana da čovek dobije antitela i da odgovori na novo zaražavanje COVID-19 i posle toga on ima mogućnost zaražavanja drugih ljudi, tako da apel za sve, zaista dajte da zajedno se svi uozbiljimo i da zaista pobedimo ovaj COVID-19 kako bi se vratili normalnom životu. Kada su kliničke slike hospitalizovanih pacijenata u pitanju, jutro sam pročitala jedan zanimljiv naslov, u roku 24 sata laka klinička slika može da se pretvori u tešku. Kakva je situacija kod nas kada su naši bolesnici u COVID bolnici? Pa to što ste pročitali, to je u stvari, mogu da kažem da je ista situacija u celoj Srbiji kod nas. Iznenade nas mnogi pacijenti, tu je bilo recimo, bilo je dosta i radnog stanovništva u COVID-2 na staroj hirurgiji, inače tako i u COVID-1 u zgradi psihijatrije. Tako da zaista, ne samo 24 sata, i u okviru nekoliko sati zaista bolest može da iznenadi, tako da i oni ljudi koje mi vratimo kući, odnosno za koje lekar u trenutku pregleda misli da nisu za hospitalizaciju, treba da budu oprezni i da se ukoliko imaju povišenu temperaturu, ukoliko se javi kašalj ili izrazita malaksalo, znači stanje se njihovo pogoršava, ne treba da čekaju termin
kontrole, nego treba odmah da se jave u našu COVID ambulantu. Eto, zavisi da će biti u COVID ambulanti ili u ovoj prijemnoj ambulanti koja je u COVID bolnici. Kakva je trenutna situacija u COVID ambulanti ATD? Jel imate, pretpostavljam da imate statističke podatke? Poslednje? Da, mogu da kažem da zadnjih dana se povećava broj pacijenata u COVID ambulanti. Broj pregleda je 134 prvih pregleda. Broj 343 je ukupan broj pregleda. Znači, ta cifra je uglavnom zadnjih dana vrlo, vrlo slična, ide do 150, 160. Ono što bi ovom prilikom zamolila sve naše sugrađane, mi smo to stavili kao obaveštenje na vratima ulaznim u ATD, znači da svi pacijenti posle 14 dana od pojave, od dijagnostikovanja COVID-19, pošto se smatraju da su da je infekcija prošla i osjeća bez simptoma su, da se jave u našu ambulantu za kontrolne preglede koja se nalazi u Donjem Vranju. Ona će se sada raditi do 14 sati i tu će moći da uzmu, da zaključe svoje bolovanje i da uzmu doznake. I već smo kod ovoga, ono što sam pri odlasku u COVID ambulantu primetila, to obaveštenje smo isto stavili na vratima, da zamolimo naše sugrađane da samo ljudi koji su COVID pozitivni ili kod kojih se sumnja da su COVID pozitivni ulaze u našu COVID ambulantu. Tu se prave velike gužbe i zbog pratnje ovakvih pacijenata. Često su ti pacijenti u zaista dobrom opštem stanju da bi neko uopšte morao da ih prati. Znači, tu postoji mogućnost zaražavanja te tok koji ih prati, a drugo, ta infekcija se širi u COVID ambulanti i prave se gužve. I zaista apel, jer moramo svi zaista da vodimo računa o svemu i mi ono što primetimo zaista pokušavamo na pravi način da rešimo. Imamo tu dosta ekipa, imamo pet ekipa medicinskih, imamo u prepodnevnim satima, imamo popodne isto pet ekipa, broj naših medicinskih ekipa povećavamo sa brojem pacijenata koji se javljaju u našu, pratimo znači epidemiološku situaciju i povećavamo ekipe. Imamo laboratoriju koje nas pratuju prijemno isto i na prvom spratu, tako da i na taj način testiranje se tu obavlja, radiološki pregled i tako da pokušavamo da pacijente kompletno sagledamo, a brojke govore o tome koliko se u stvari radi. Do sada je oko 73.000 pregleda obavljeno u našoj COVID ambulanti i u ambulanti COVID bolnice. Od početka, od marta meseca, to su podaci znači za unazad godinu dana. Ukupno 29.000 radioloških pregleda, 36.000 je urađeno laboratorijskih analiza i oko 30.000 testiranja. Tu je i serološko testiranje koje se obavlja u zaista mnogo manjem obimu, jer već duže vremena radimo. Radimo brze antigene testove koje radimo najviše, zbog toga u stvari što brzo dobijamo i nalaze, a to nam je vrlo važno da pacijent odmah dobije svoju terapiju. Ovi statistički podaci koje ste upravo izneli su zaista zabrinjavajući. To govori koliko je ljudi bolesno, koliko je zaraženo, ali sa druge strane govori koliko su zdravstveni radnici opterećeni i koliko su posla imali u prethodnih godinu dana. Da li su umorni? Zdravstveni radnici su umorni, mogu da kažem, ali svi to shvataju kao svoj radni zadatak. Ono što samo molimo i borit ćemo se do kraja i nećemo odustajati u ovom poslu, međutim, ono što bi apelovala i zamolila zaista sve naše sugrađane, ajde da budemo pre svega ljudi, da budemo strpljivi, jer ne mogu svi pacijenti u istom trenutku da budu pregledani. Ajde da budemo korektni prema tim ljudima koji već godinu dana rade u skafanderu i u crvenoj zoni. Samo bi to zaista zamolila, jer mnogo nam energije troši odgovaranje na te neke zahteve, na neke primedbe koje se upućuju u ministarstvu, u zdravstvenoj inspekciji, zaista nije korektno. Znači, samo malo strpljenja, evo ide nam i do kraja meseca
će biti ovako vreme, bit će nam i lepše vreme, moći će da sede i u dvorištu ATD-a, pa bi sve zamolila samo da budemo korektni prema tim ljudima i prema ljudima u bolnici koji rade, a da ćemo se mi maksimalno truditi da obavljamo svoje zadatke. I za kraj razgovora, doktorka, ostavili smo jednu informaciju. Danas pristižu testovi za utvrđivanje antitela, je li tako? Pa vrlo smo zadovoljni zbog toga. Država je uspela da evo obezbedi i testove za detekciju antitela, znači posle preležano COVID-19 ili posle imunizacije. To će se, evo i Vranje dobija te testove i to testiranje će biti besplatno za naše sugrađane, što je naravno vrlo važno. Kada mogu da se rade ti testovi? Koliko treba vremena da prođe nakon primanja druge doze? Pa ne bi trebalo žuriti, trebalo bi se čekati mesec dana da se radi. I ono što bi isto, evo, podsjetili ste me, zamolila naše sugrađane, dešava se posle vakcinacije. Znači, ja ova iskustva stičem ne iz novina, nego stičem iz razgovora sa našim pacijentima. Posle druge doze, naročito kod ljudi koji nisu preležali COVID-19, često se javlja temperatura, javljaju se malaksalost. Ne treba odmah da se javljaju u COVID ambulantu i da misle da su se zarazili. Znači, to može da bude jedna kratkotrajna reakcija, kod nekih traje možda i dan, dva na vakcinu, tako da ne bi trebalo odmah da jure u COVID ambulantu i da dobijemo neke, tako da kažem, lažne pozitivne rezultate, jer je bilo u bolnici takvih ljudi koji su u stvari hospitalizovani zbog te reakcije koja se javljala posle vakcinacije. I želite još nešto na kraju da kažete? Pa ništa, opet apel da se što više ljudi vakciniše, jer mislim da je najvažnija ta vakcinacija, da je ključna u ovoj borbi sa COVID-19. Ja ću naravno biti, ja sam sačekala jer mislila sam da prioritet imaju naši sugrađani za tu vakcinaciju, ja sam preležala COVID-19, ali evo ja sutra planiram da se vakcinišem jer imam antitela, ali smatram da je potrebna i vakcina kao nešto što će mi pomoći da ja u stvari se ponovo ne zarazim COVID-19. Tako, sugrađani, imamo vakcine, država je obezbedila vakcine, samo izaberite, sve naše vakcine su dobre, izaberite vakcinu koju želite da primite i dođite da se vakcinišete. Doktorka, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Marija, Marko, eto, čuli smo šta kaže direktorka zdravstvenog centra, doktorka Ljiljana Antić, govorili smo o tome kakva je situacija u COVID bolnicama, COVID ambulantama, kako protiče imunizacija. Toliko. Studio.